Naravno, ja nisam slobodan čovjek. Čovjek koji je ubio nikada više ne može biti slobodan. Sloboda više nikada ne može biti moja reč. Sloboda je pravo drugih da kažu šta misle o meni. Sloboda je da me slobode, svojataju, mrze i mrcvare. A ja sam više i ne znam šta uopšte i znači ta reč. Je li to možda samo sećanje da sam jednom kao dete trčao oko biljarde i bio srećan? Ili je sloboda onaj trenutak kad sam odlučio da napišem ovu knjigu? Pitaš me za suđenje. Ne znam šta da ti kažem. Zavidim svima u sobi, bez obzira na visinu kazne, izuzev nesrećnom Nikoli koji je sve izgubio. Meni ni kad izađem odavde više nema normalnog života u ovoj zemlji. Je li to privilegija slave? Ovi ostali u sobi su manje popularni od svojih zločina i svi će im zaboraviti grehe. Moje grehe će uvek moći da osveži neki gledalac jednom jedinom duhovitošću iz 17. reda i veka. Ubico, ta reč uvek s lakoćom skine slabašnu skramu sa mojih rana i ovde, neizgovorena. Ovde se ta reč ćuti, jer uvek ima povratno dejstvo. Ovde se ni reč zločin ne pominje. Kaže se delo. Kad si delo napravio, koliko je prošlo od tvog dela. Mi tek ovde postanemo humani, pažljivi jedni prema drugima. Hteo sam da bežim, makar slovima odavde ne ide. Oprosti, kao da mi bude lakše kad se požalim, a samo se prijatelju smeš isplakati. Ne dao ti Bog da se požališ na zlo onom ko ti zlo misli, većega mu dobra ne možeš napraviti. Za mene u Beogradu tvrde da sam Crnogorac. U Crnoj Gori kažu Beograđanin. Otac eto naučno dokazuje da smo Srbi. A ja, kao Cetinjanin, zebem od mnogo mišljenja. Volim i da svima dam za pravo. Volim i kad me nađu još negde. A najvolim kad me nema nigde.